Benovo ih vojno malo kraljevstvo. Ben se prehladio. Jednoga jutra patuljak Ben se probudio i shvatio da se ne osjeća dobro. Boli me grlo, tužno je rekao svojoj mami. Prehladio si se, Bene, rekao je gospođa patuljak. Moćeš da ostaneš u krevetu, danas nećeš ići u školu. Nešto kasnije Holly je pozvala Bena da izađe napolje da se igraju. On se ne osjeća dobro danas, rekao je gospođa patuljak. Jedni Ben, uzviknuo je Holly, napravit ću mu jednu od mojih super čestitki za brzo oporavljanje. To će ga uraspoložiti. Da li znaš neku čarovniju od koje bi Ben ozdravio? Upitala je Holly dadilju šljivku. O, da, znam odličnu čaroviju, rekao je dadilja. Naučit ću te. Holly je stigla do Benove kuće noseći svoju čestitku i magični štapić. Kako se osjećaš? Pitao je Bena. Užasno, prošmecao je Ben. Ne brini, Bene, uzviknuo je Holly. Znam odličnu čaroviju od koje ćeš ozdraviti. Uskoro ćeš dobiti boju u obrazima. Nestani prehlado i nosi šmecavicu tvoju. Nek Ben dobije zdravu boju. Ali čarovija je krenula baš naopako. I Ben je zaista dobio boju. Ali postao sam plav, bio je očajan Ben. Holly je pokušala ponovo, ali ovog puta jadni Ben je postao zelen. Gospođa patuljak je bila užasnuta. Mislim da će biti bolje da te ostavim da se odmaraš, reče Holly pocrveneši i ode kući. Sljedećeg dana Ben se osjećao mnogo bolje i vratila mu se normalna boja. Nazvao je Holly da joj to kaže. Holly je prehlađena, rekao je dadilja šivka. Ben je napravio predivnu čestitku za brzo oporavljanje za Holly. Hvala ti, Bene, reče Holly šmecajući. Dadilja šljivka, zašto ne baciš čini na Holly, rekoše Daisy Poppy. O da, nasmijao se Ben. Izgledaš pomalo bledo. Ne, uzviknuo je Holly. Mislim da će sačekati da se prirodno ozdravim. Kraj. Benovo i Hojno malo kraljevstvo. Kralj Čičak nije dobro. A psiha, kinuo je kralj Čičak. Bolestan sam, promemljao je. Tata je mezovoljan, zakikotala se Holly. Tata je uvek mezovoljan kada se prehladi, rekao je kraljica. Ovo nije prehlada, ovo je mnogo ozbiljnije, uzviknuo je kralj Čičak. Kraljica Boca je odlučio da pozove doktora. Doktor je stigao, objavila je dadilja šljivka. Čekajte, pa to je stari mudi patuljak, uzviknuo je kralj kada je video doktora. Ja sam i doktor, objasnio je stari mudi patuljak. Prehlađeni ste, rekao je on kralju. Oh, samo to? Pitao je kralj. Ne, imate i gunđavitis, rekao je taj mudi patuljak. Holly se zakikotila. Pripremit ću napitak za lečenje prehlade, rekao je dadilja šljivka. Ben, Holly i dadilja šljivka otišli su po sastojke za napitak. Treba nam nikt palkove mreže, rekao je dadilja šljivka. Treba nam i malo suzi, dodao je dadilja šljivka. Holly je zamolila puža da im pozajmi malo suzi. Klimno je u znaku odobravanja. Treba im je i žablji podrig. Prenašli su žabu. Ben je upkao žabu po leđima sve dok nije poždignula. Dadilja šljivka je uhvatila podrig i stavila ga u tegu. Dadilja šljivka je pripremila napitak. Tata, to nikada neće popiti, nasmijela se Holly. Oh, i ne sme to da pije, objasnio je dadilja šljivka. Ovim treba da izmasirate stopala, objasnila je dajući kralju napitak. A kralj ga je popio. Sek, oh ne, uzviknula je dadilja šljivka. Pitan se šta će se sad desiti. Moram da proverim u knjizi čarolija. Nebesa, rekao je dadilja šljivka. Šta se dešava, pitao je kralj. Taj napitak nije za prehladu, već za lečenje ćelavosti,
Neka je dadilja šljivka dok je kosa bez orasa na kraljevoj glavi. Lepo ti stoji im duga kosa, tata, smejala se Holly. Svi su se grohotom nasmejali. Kraj. Benova i Hojno malo kraljevstvo. Pesak i školjke. Danasnja postolovina počinje na plaži. Ben i Holly su veoma uzbuđeni. Provešće ceo dan na plaži. Gospodja Patuljak počeo je da raspakuje veliku torbu sa stvarima za plažu. Čudno, mislila sam da sam ponovo naočare za sunce, rekao je zbunjeno. Oh, valjda će se pojaviti. Hajde da napravimo peščani zamak, rekao je Holly uzimajući kanticu i lopaticu. Sada nam trebaju školjke da ukrasimo naš zamak, rekao je Holly. Ben je pronašao mnogo školjki na morskoj obli. Tutu, bravo Bene, ove školjke su predivne, rekao je Holly. Patuljci su odlični u pronalaženju stvari, a ja sam patuljak, rekao je Ben zatrubavši. Ali rog je ispao iz Benove ruku i upao more. Oh ne, izgubio sam svoj rog, kako će sada znati neko da sam patuljak? Možeš da upotrebiš ovu školjku, to je spiralna školjka. Darilja šljivka nam je pričala da ove školjke proizvedu zvuk, neko je Holly. Trub, trub, Ben je prineo školjku usnima i dunao. Trub, trub, ali Ben nije bio baš oduševljen. Nije zvučao kao njegov rog. U tom trenutku pojavila se Okeana, njihova drugarica Sirena. Pronašao sam ovaj rog i naočare za sunce. Pitala sam se čiji su, a onda sam čuo zov. Ura, mi Sirene koristimo spiralnu školjku kao rog, objasnio je Okeana. Moje naočare, sigurno ih je more izbacio na plažu, uzviknula je gospođa Patuljak. Tutrub, Ben je bio presrećan što opet ima rog. Smestio je školjku na vrh zamka. Patuljci su odlični u pronalaženju stvari na kopnu. A mi smo patuljci, uzviknuli su Ben, gospodin i gospođa Patuljak. Trub, trub, Sirene su odlične u pronalaženju stvari u moru. A ja sam Sirena, uzviknula je Okeana. Trub, trub, slavlju se pridružila i Holly. Kraj.